Lomio, se ne znam. Da. A vi sve kontra pričate. Vas dvojica ne možete da govorite. Sad nije bio. Ja nisam reči sam rekao. Ja sam rekao Digo Opsi samo. Čisti, da. Nema ga na izvodu da nešto. Treba nam. Na red, dobro si, vi javi pare, ti rećam se. Treba nam. Treba nam, treba nam. Mi se povuko smo, bez potrebe. Treba vas. Treba vas. Čeru ćemo. Pa tamo u to. Predajene. Ili u predajene. Ima lepi sendvič. Bravo, Spasiću! Ima lepi se ti će obrazovat. Vrti gotovo! Za sve pare smo tražili. Idemo, jedno Gacka, gledaj Jacu. Ne, idemo. Jedan, jedan, neki. Marko! Idu nutro. Odlično, treba ga pozadi, bre! Evo mi tamo. Bravo! Bravo! Tako, Jacke! Reko li ti! Reko li ti! Izdavaca daje govore. Popodne će ga pozoriti. Kaži ga da smo dobro, a primili smo najme govore.